to zvuk? A neko plače, a već trčim. Da li je neko u nevolji? Ne smemo gubiti ni minut. Dolazim. Šta? Šta se to čuje? A nekome treba pomoć. Kuvar dolazi. Baš sam gladna. Nahranite me što pre. Dakle, prvo želim da pojedem špagete sa ćuftama. Odlično. O, pa to je lako za baku. Pa dobro. Ostalo je da shvatim šta raditi dalje. A, verovatno treba početi sa špagetama. Imam šerpu, imam špagete. Aha. Jao. Ne ulaze. Kako da ih stavim unutra? Hajde! Hej, ti šta radiš? Gledaj kako treba. Spuštaš špagete u ključalu vodu. I eto, same će se spustiti u šerpu i skuvati se. Kako divno ispalo. Šta? Da li su to špagete? Ne. Kupovne sigurno neću kuvati. Ja ću napraviti špagete sama. To nije teško, samo mi treba brašno. Zatim jaja, ulje i so. A sada dobro mešam da dobijem testo. Odlično. Sad ga treba razvaljati. To nije lako, ali moram se potruditi. Zatim sečem na tanke trake. Tako je. Dodajem malo brašna da se ne lepe za ruke. I stavljam sve u vodu. Da. Zatim pripremam škampe. Pržim ih sa povrćem na tiganju i serviram špagete sa škampima. Bellissimo. Šta se dešava? O Bože, da li vi uopšte znate da kuvate? Šta je ovo? Zemljotres? Što se dešava? Kako da izvučem ovo? Nemoguće. Imam ideju. Koristit ću hubabubu. Stavit ću je na tanjir, dodati malo slatkog sirupa. Da, obožavam čokoladu. I eto. Da vidimo šta imam ovde. Probat ću prvo ovu lepotu. Izgleda baš dobro. Kakav je ukus? Fuj, odvratno. Pasta sa sirom. Veoma primamljivo. Sad ću probati. Miriše baš dobro. Da, to je sjajno. Idemo dalje. Poslednje jelo. Izgleda tako slatko. Kakav je ukus? Super! Obožavam žvaku i čokoladu. Rešeno, ovo jelo je pobedilo. Da! Evo vašeg sledećeg zadatka. Hoću hot dog, jel može? Da, to neće biti teško. Gledajte, imam viršlu. Šta vi radite? Kako zanimljivo. Svaka čast, bako. Pozajmi ću ulje. Ova stvar mi neće trebati. Sipam ulje u tiganj i uključujem najjaču vatru. To je greška. Sada ubacujem viršlu. Ne, samo ne to. Joj, šta se dešava? Kako da ugasim ovo? U pomoć! Valjda je sve u redu. Budalo, ko to tako radi? Sve treba raditi pažljivo. Ovako. Gledaj kakva lepota. Sada dodajem malo senfa. I eto, šta si opet smislio? Tako je sigurnije. Eto, završio sam. Cool. Jao, amateri, nemate pojma. Ovako treba kuvati. Uzimam 2 jaja, zatim dodajem mleko. Sada treba sve dobro umutiti. Dodajem malo brašna.
Odlično, to je baš ono što nam treba. Zatim sečem viršlu, dodajem malo sira i stavljam na štapić. Zatim uzimam šerpu, dodajem ulje, viršlu umačem u testo, a zatim u čips. Da, tako je. I šaljem da se prži u ulju. Wow, to je divno. Dodajem sen i kečap. I eto, sve je spremno. O, daj mi to! O, tačno, to je baš ono što mi je falilo. Sad ću dodati što više sosova. Ovako je bolje. Prijatno. Dakle, da vidimo. O Bože, šta je ovo? Ne, ovo neću probati. A ovdje je nešto dobro. Sad ću da probam. Da, sviđa mi se ukus. Idemo dalje. Wow, pogledajte kakva lepota. Jedva čekam da probam. To je divno. Oduševljena sam. Ovo je sigurno pobednik. Čestitam. Tako se to radi. Da. O, šta je to? A sada hoću da pijem. Jel može? U redu, sve je jasno. O, već sam sve smislio. Sad ću napraviti nešto mnogo ukusno. Dakle, sve ovo dodajem u jednu činiju. Odlično. Zatim sipam kolu, malo fante i naravno sprajta. Da. Zatim zatvaram i počinjem da mučkam. Cool, odlično mi ide. O, ti si nepopravljiv. Okej, a ja ću praviti zdravi koktel od povrća. Pažljivo biram najsvežije povrće. A ako sumnjaš, bolje probaj pre nego što dodaš. A da. O, i celer mi također treba. Ubacit ću malo. A sada sve to mučkam. A divno. Jao, to je odvratno. Neka hvala. Ja to neću raditi. Meni treba mala lubenica za koktel. Da. Sada uzimam blender i mutim sve. Da, odlično. Sad ću uzeti kiwi i ananas. Ananas treba iseći na velike kocke, a kiwi se može iseći na kolutove. A sa pitahajom ću se snaći običnom kašikom. Da, ukrasit ću koktel, a odozgo dodati još malo kokosove vode. To je to, lepota. Prijatno. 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 Wow, sve je tako lepo. Predstoji težak izbor. Probat ću prvo ovo. Izgleda dobro, ali ukus nije nešto. Razočarana sam. Okej, probat ću sljedeće piće. Kakav užas, šta je to uopšte? Ovdje ima nade. Izgleda slatko. A kakav je ukus? To je vrlo ukusno. Imamo pobednika, čestitam. Da, ko je najbolji? Ja sam najbolja. I posljednje jelo za danas, to je kajgana. To je lako. Sad ću sve napraviti. Wow, kako vešto je lepo. I ja ću sada uraditi isto. Ne ide mi. Kako vi to uopšte radite? To je nemoguće. Hej, šta to radiš? To je strašno. Dobro, naša kajgana je skoro gotova. Za lepši izgled dodat ću malo ukrasa. Odlično. Sviđa mi se. Nemate vi pojma. Sad ću ja da kuvam. Uzet ću ovakve kalupe. Da, unutra ću sipati jaja. 5 minuta i sve je gotovo. Ukrasit ću sve zelenilom i povrćem. Divno, zdravo i ukusno. I ja sam završio. Cool. Probaj. Kakvi mirisi. A šta je ovo? Da li je to kajgana sa ljuskom? Strašno, ovo neću ni probati. Probat ću ovo
tijelo u sredini izgleda slatko. Ovo je veoma ukusno. Da, jako mi se dopalo. O, kakva lepota. Kajgana palačinka, to je baš zgodno. Da, nije loše. Dakle, ko će biti pobednik? Težak izbor, ali odlučila sam. O, ne mogu da verujem. I ja sam pobedila. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!